Pre nego što video počne potreban vam je kontekst. U kratkim crtama igrali smo Nekoparu i onda je Cole u nekoliko rečenica doveo do ovoga. Boka šov išu pi. To je Daša, brate. O, Da, kaš, musli, bore. Ti si musli, ali ti si musliman. To znači musliman. Musliman. Pa ju Musliman! When he eats musli, he becomes musliman. When he grabs Bojan, he became... Pojao sam. Musliman of musli. Prirodan muslim. Si pročito Koran, boje za ono. Alo, Šta izađe? Alo, kad musliman svrši, šta mu izađe? Ne znam što je. Bukvalno svršava integralne žitarice, to hoćeš da kažeš. Izbjegnula se svim pa, ljudima. ne, on to pojede. On to pojede i onda se to promuška u njemu, znaš, i onda se sve smeša, le. Ja sam lično izbjegnula svim fanovima iz Bosne i I Hercegovine. izađe onako Koji su muslimanski veroispovesti. sočan musli. Koji smljackaš u sekundi, bre. Znaš ti koliko je ovcenih pakuljica jedan? I to integralnih. Ujebote. Prosto on ima muslimana u kući, samo kaže jebate druga porcija. Mina Duki. Morajk. Mari tuki. Ali da bih dokazao da možemo ići dalje od Boga, mom mozgu je pala na pamet ideja da nastavimo ovu temu. Osim mene niko nije znao da se ovo snima, uključujući i mene koji nije očekivao, niti se iko pripremio za ovo. Sve što je rečeno u ovom videu je bilo neplanirano i sve što ćete sada čuti sam ja koji pričam stvari koje su mi prve pala na pamet. Također nekako sam uspio da zajebem mikrofone na način da se ja čujem nekoliko puta jače od Promaja koji se čuje nekoliko puta jače od Maksima. Tako da se oni mnogo slabije čuju. I za kraj da napomenu da se ništa što kaže ne treba uzeti za ozbiljne, da mi namera nikad nije bila da uvredim nekoga. Verujte mi, ja nisam ni racista, ni nacionalista, ni bilo koje te pičke materine, mrzim sve ljude podjednako. Nadam se da ćete uživati u ostatku videa. Poj. Pić ovo live. Tako fazonu počuva Attack on Titan da priča. U početku beše potop. Ne, nije tako počelo, čekaj. Bog reče neka bude svetlo i bilo tama. Bog je bio rođen kao Baksus. Ne, Musve dođe i kreće, neka budu osane pakuljice. I tako su nastale prve integralne žitarice. Tako Muslijev narod bili su Jevreji. Oni su, njima je predata kutija žitarica u zamenu za Bibliju. Rekao im je samo ovo da konzumirate, pustite se Biblije, Korana, to su sve religije. Ovo je prešto svaku meru, brate. Ovo je ono čovjekovu meru. Ideš, brate, kod njega ne ideš u crkvu da se moliš, ideš u fabriku muslija, burezi. Dođem, brate, da poljubim ikonu, ne dam mu pare, dajem mu etker. O sveto nebo, o moćne sile, možete li mi obrisati sline? Haha, viš? I tako poglavlje 1, Musli u početku stvori čokovu i vanilu, koje su se hranile isključivo njegovim... Musli reći da je to dobro. Musli bio zadovoljan njima, bile su malo deficitne po moždanim pitanjima, ali dobro je. U početku Bejahu hodale na 4 noge, ali onda ih je Musli stavio u kutiju da preispitaju svoje odluke i one su porasle u čovekolike bića koje je poznatija kao Catgirls. A onda je stvorio Adama i Evu sa strane čisto da mu ne bude dosadno. Onda je Musli krenuo dalje da stvara ljude, međutim dogodio se jedan problem. Uzeo je on prah zemaljski, napravio čoveka, oblikovao ga, kao, razumeš, kao ja kad pravim ono od peska kule i to. Napravi on tako i udahne on u njega, duva, puše Musli u njega. Stvori se čovjek, međutim čovjek nije imao noge, zato što je Musli malo previše konzumirao Muslija. I tako Musli oslabiše noge i dah Akilija na koju udahnu u tog čovjeka nije bio dovoljno jak da kreiva osobu u punoj snazi. Te je kreirao invalidan, poznatije kao Mr. No Legs. Mr. No Legs je bio anksiozno biće za početka ovog sveta. Odredio je Mr. No Legsa da mu bude njegov vrhovni sluga. Međutim, Mr. No Legs se pobunio protiv njega. I stoga mu je Musli uskratio ruke. Sada je postao Mr. No.
I tako nastade prvi greh, a to je Čokova i Vanila. Vanula i Čokova su napravile prve greh, a to je što su bile lezbijke. Musli da je hteo pedere, on bi stvorio Adama i Stevu, ali jebi ga. Pošto Musli nije hteo pedere niti lezbijke, on je lepo stvorio Čokovu i Vanilu odvojeno da se pare s Adamom i njega je odredio da bude harem protagonista na zemlji, dok je Musli harem protagonista na nebu, logično. Nakon toga Musli kreirao i jedan drevni narod zvani Egipćani. Egipćani su provekli iz reke Nila njenim blagodetima i onda je rekao samo jednog trenutka ima da pustiš moj narod. I poslao je jednog pastira, zvao se Mojsije. On je inače bio direktni potomak ovoga Čokova i Vanile. Mislim, one su još uvijek žive, samo su malo one se reinkarniraju, Musli ih pusti da prođe 9 mjeseci, pa nakon toga su već prestare za njega i on ih rekreira, razumiješ. I tako Musli rekreirajući Čokovu i Vanilu na svakih 9 mjeseci stigao je do te generacije da nastane Mojsija, odnosno Čiča od 80 godina, pošto Musli se nije baš rođen na njega, mogao je da ga pusti do napuni više godina od 9 mjeseci. Kao što rekoh, onda je kako se zove, Mojsija otišao kod faraona da pusti njegov narod i rekao je sad da pustiš moj narod, inače ima da osjetiš gnjev našeg boga Muslija. Neće da pusti njegov narod. I Mojsija krene i pretvori cijelu reku Nil u Musli. Nakon toga krenuo je da baca, šta je beše baca, vaške, krenuo je da baca ovsene pahuljice po njima. U tom trenutku vođa Muslijeve družine, tako su se zvali, postao je patrijarh Nikon koji je kasnije dobio svoju promociju titule u Silikon. Mojsije dođe na sred mora, baci Musli, more se pretvori u Musli i onda ga samo razdvoji na dva dela, brate, s jedne strane pahuljice, s druge strane mlijeko. Ponekad samog sebe zajebem. Faraon dakle pusti Muslijev narod. こいつはモンスター以外のカードが出るまで何枚でもカードをドローし墓地に捨てるカード、そしてその数だけ攻撃力1500以下のモンスターは追加攻撃できる。攻撃力1500以下、今やつそこまで考えて。さあ行くぜ、まず1枚目ドロー。モンスターカードクイーンズナイトを墓地にして Pomaste. 魔導戦士ブレイカー追加攻撃。2枚目ドロー。モンスターカード3枚目モンスターカードドロー。モンスターカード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 
Nisam je pobedio, to. Samo ti meni daj musli i ja sam ono zadovoljan, razumeš. Mosi je mu pretvori cijelo Nil u musli, oni pojedoše musli, međutim toliko su se najeli, njihovo tijelo je obrađivalo, musli je tu napravio jedan problem, zajebo se. Napravio je da ljudski organizam kada svari hranu izbacuje vodu. I tako nastade reka Nil, pošto su ljudi počeli su da povraćaju, brate, i da seve po Nilu i izlazila voda. Nakon toga Musli je došao do nove ideje i izmislio govna. Od tog dana Musli se mučkao u ljudima i izlazila su čista govna. U jednom trenutku pojavila se grupa koja je malo zastranila od Muslija, to su bili ovi demonizovani ljudi, što bi rekao Miliju Petrović, a to je najgora sorta ljudi koja je trebala da se istrebi i Musli je već htio da ih istrebi, ali bio je milostiv i pokušao je da im da šansu da se isprave. Evo ja vam sad kažem, imat ćemo najbolju ekonomiju u Evropi ove godine. Ove godine. Sledeće godine imat ćemo najbolju ekonomiju u celoj Evropi sa najvećim pozitivnim rastom u celoj Evropi. Nemoj ga Mirza dira! Ma šta nemoj ga dira, trebamo mamu jebat ovdje sad! A to su ljudi koji jedu Nesquik žitarice. Imaš anime protagonistu Muslija i imaš anime vilina onog zeca iz Nesquika. U narodu on je danas poznat kao Sotora. Pokonja, brate. Narod je vidio njegove dugačke uši i pomislio da je to zapravo koza. Međutim, to nije bio koza, to je bio zec. Jare. Musli je shvatio da ljudi ne mogu samo skakati okolo naokolo, i zbog toga je malo povećao gravitaciju. Šteta što se to ne odnosi na ovu igricu, očigledno. Musli je izmislio svog prvog sponzora i religiju koja će biti do njega odmah, a to je domaćinska religija. Domaćinska religija uključivala je isključivo domaćica Keks, koji je pravio jedan fini domaćin iz Subotice. To je jedan grad na severu Srbije. Srbi su inače potomci Ilira, ilirskog plemena Mali Tuki, koji su bili direktni tako da smo mi izabrani Božji narod i imamo mali kurac.
Bog je nas odredio da budemo mali narod kao što... Međutim, postoje... Više je smiješna fora, to je smiješan njegov smeh. Kako je to rekao? Onda su počeli ratovi vođeni od strane Muslija, on je sebi napravio onaj Total Accurate Battle Simulator. I tako su se vodili ratovi na prostorima bivše Jugoslavije. Hrvatska je imala Čikemena dok su Srbi imali sveži Musli.